Martine, sad smo s Markom razgovarali, šteta je bila u prošloj utakmici što nismo uzeli bodove, još uvijek da tako kažem, tugujemo, ali život ide dalje. Dolazi Zemun, ekipa koja je tu sa nama, ali gde ćemo ako ne ovde? No da, kao što ste rekli, po ko zna koji put gubimo na sličan način. Na jedan šut. Da, na jednu loptu. Ne samo ove sezone, nego i prethodnih, ali ajde, to sad nije bitno više. Dolazi nam Zemun, jedna dosta čvrsta ekipa, igraju na granici faul, agresivno. Tamo smo ih pobedili. Duše, bili smo jači za Raškita, ali naravno sada igramo bez njega i to nam sigurno neće biti alibi da ne pobedimo i ovde. Treba da im odgovorimo pre svega na tu njihovu prljavu igru, da odigramo još čvršće i... Zavisi i sudija kako budu dozvoljavati. Pa naravno, mislim na početku utakmice se postavlja kriterijum, ako mi uđemo čvrsto kao i oni, ne vidim kako mogu da nas pobede. Dobro, igramo kući, podrazumeva se da ne moramo, ali da ćemo ići na pobedu. Pa naravno, uvek idemo na pobedu gde god igramo, ovde imamo još dodatnu podršku sa tribina koja nam mnogo znači. Kao i uvek, zato bih pozvao sad publiku da dođe u što većem broju i da nas podrži i da nas podrži.